Počinje svetski kup u preciznom sletanju. Čovjek bi pomislio da se možda radi o skupu golubara, jer znamo da Soko Banja nema aerodrom. U pitanju su paraglajderisti, odnosno takmičenje u preciznom sletanju paraglajderom. Ovog jutra sa mnom je Goran Vučković, Spiritus Moments paraglajder kluba Grunf iz Niša, koji organizuje ovaj događaj. Dobro jutro, Gorane. Dobro jutro. Dobrodošli. Mi smo mogli ovog jutra da imamo i internacionalnog gosta, ali let mu je juče kasnio. Ovdje treba da bude jedan gospodin iz Japana. Ja verujem da bismo se lepo ispričali, ali upravo ovim počinjem zato što je zaista fenomenalno. Svetski kup u Soko Banji. Upravo tako. Nažalost, Yoshiki Oka je izrazio želju da ipak malo odmori, pošto takmičenje kreće sutra. Inače smo planirali da i on bude danas u studiju i da kaže svoje utiske i ono šta očekuje od ovog takmičenja, ali nadam se da ćemo u nedelju da uzmemo izjavu od njega kada vaša ekipa bude u Soko Banji, tako da i od drugih, naravno, takmičara. Znači, obećavamo Yoshiki u programu, to je najava. Yoshiki u najavi, kao ono kad se igra jamb. Vrlo je zanimljivo, dakle, pošto je svetski kup u preciznom sletanju, pitanju koliko imate takmičara, koliko je takmičara iz inostranstva i kako uopšte planirate, koliko traje manifestacija? Manifestacija traje 3 dana, počinje sutra. Sutra je oficijalni trening, subota i nedelja su glavni takmičarski dani. Mi već sada imamo najavljeno 43 ili 4 takmičara iz 15 zemalja. Onako mogu da kažem, neke zemlje koje nisu do sada bile kod nas, to su Malezija, Singapur, Tajland, Indonezija. Znači, imamo dosta tih takmičara sa strane. Naravno, sve ove zemlje iz okruženja, evropske vodeće zemlje u paragliding sportu, mogu da kažem da najkvalitetniji takmičari dolaze u Soko Banju i bit će žestoka borba za pobednika. Disciplina je precizno sletanje, dakle trebaju da slete na cilj koji je prečnika 2 cm. Elektronski se mere razdaljine do 15 cm, iza toga do 5 metara. Znači, sudije određuju koliko se praktično kaznenih poena dobija, zavisno od toga koliko je sletanje udaljeno od samog centra i svaki santimetar je jedan kazneni poen. Što manje kaznenih poena, u što više serija, to bolji rezultat. Vidjet ćemo. Možda nije pravo šala, ali ove takmičari iz Malezije, molim vas, stavite im neki transponder, imaju tendenciju da odlete pa da ne mogu ljudi da ih nađu. Recite mi, kako uopšte se počinje sa tim sportom? Ja sam se našao u situaciji da sam bio u jedrilici, recimo, iznad Trstenika na 600 metara i kad čovjek shvati da nema motor i da leti onako na termikama i da su to samo vazdušne struje, ok, imao sam padobran na leđima, ali malo je onako da se čovjek uplaši. Kako se uopšte razvija ljubav? Početak je na zemlji. Dakle, kreće se sa treninzima na ravnom terenu. Zapravo tome predstoji teorijska obuka, a iza toga praktični deo kreće na ravnom terenu, pa iza toga neka blaža padina, pa onda poletanje sa relativno malim odstojanjem od zemlje i onda sve to ozbiljnije i ozbiljnije. Iza toga kreće zaista slobodno letenje, kada možete da budete ne samo 600 metara, nego i 2000 metara iznad površine zemlje i onda jednostavno imate jedan slobodan let. Naravno da i naši piloti nose pomoćne padobran, odnosno to nije sada pomoćni, jer ovo nije padobran, nego paraglajder, ali za, ne daj Bože, što bi se reklo, znači nešto da može da se interveniše. Uglavnom, mi vodimo računa o bezbednosti da ne dođe do neke ekscesne situacije, ali znači postoji i ta varijanta. Odlično. Da pitam, koliko ima paraglajderista uopšte u Srbiji? Da li imate neki podatak i koliko je to popularan sport kod nas i koje su najbolje mesta? Ja mislim da su Vršački breg i tako te neke... Da li je potrebno da čovjek ima neka povoljna strujenja vetra da bi se uopšte bavio? Povoljno je i postoji dosta terena na teritoriji Srbije. Jedan teren je i Vršac, teren na Kopaoniku je jako dobar. U okolini Kraljeva imamo odlične terene. Mi u Nišu, moram da priznam, imamo izuzetne terene za obe takmičarske discipline i precizno sletanje i prelet. Tako da je paragliding izuzetno atraktivan i popularan sport kod nas. Mi imamo trenutno nekih, ja mislim, oko 50-ak takmičara u Srbiji u obe takmičarske discipline. Znači, to je neka grupa pilota. Međutim, to govorimo o onim koji se aktivno bave i koji su u sistemu takmičenja. Inače, rekreativnim letenjem se bavi znatno veći broj ljudi u Srbiji i svakog dana taj broj raste jer je interesovanje zaista veliko. Odlično. Znači, samo za kraj, pretpostavljam da nije previše skupo, treba nabaviti dobar paraglajder, on je u stvari jedno krilo koje omogućava da letite. Koliko košta početak u tom sportu? Pa to zavisi da li kupujete novu ili polovnu opremu. Mi svakako savjetujemo da to bude nova oprema, ali otprilike onako da bi ljudi mogli da steknu predstavu,
Pa to je par hiljada eura, znači da kažem 2-3 hiljade za neki početak za kupovinu opreme. Dobro, u svakom slučaju obećamo u programu. Ekipa Eksploziva će biti na svetskom kupu, predstavnom sletanju u Soko Banji. Zabeležit ćemo tom pa ćemo emitovati ovde. I ja vam želim puno sreće i želim da sve protekne dobro na takmičenju. Hvala. Hvala što ste gostovali ovog jutra. Nesvakidašnja ekološka akcija je jedno od